tvoje ime? Pavle Mančić. Koji lik tu ćeš u predstavu? Lopu koji hoće da ukrade jabuku. A da li je bilo teško pripremiti ovakvu predstavu? Pa, bilo je samo malo teže da smo uči tekst, nije bilo teško. Kako se zoveš ti? Ja se zovem Danica Panov i učenica za 4. razreda. Koji lik tu ćeš u predstavu? Tumačim jedan lik zato što pričam, zašto je jabuka zdrava i zašto treba da ih jedemo. A da li je bilo teško naučiti tekst i pripremiti se za predstavu? Pa nije bilo teško jer nama je stalo do te predstave i bilo je mnogo lako da naučimo tekst i sve ostalo. A kome je namenjena predstava? Predstava je namenjena deci iz vrtića, da bi znali, pošto neka deca možda i ne znaju da je jabuka mnogo